Kako gledate na ponudu Mešihate da vam ustupe jedan od svojih lokala, da godinu dana budete besplatno, a zatim uz minimalnu nadoknadu? Pa ne znam, malo prije sam pričao sa jednim čovjekom iz Mešihata. Sa njim sam pričao i on mi je ponudio da renoviraju ovaj lokal, da ga ova obnove za 15 dana, 20, koliko mene da ova, ponovo ja počnem tu da radim. Normalno oni kažu da je to vakufski lokal, da ga oni uvakufe i da bi ja njima plaćao neku minimalnu kiriju. Koliko je to minimalno i kako, ne znam. Jedino da se sastanem sa njima, da vidim kako i šta. Možda bi pomoć advokata ili nešto, pravo da ti kažem, ne bi to sam. A da li biste prihvatili takvu ponudu ukoliko to bude tako? Pa veruj mi što kažu, to mi je sad novo. Razmišljam o tome, razmišljam da se konsultujem sa decom mojom kući, sa ženom i sa, tako reći, advokata da pitam. I ne bi mogao sam to, to mi je sad novo, ne bi mogao sad da se odlučim da kažem ni da ni ne. Razmislit ću o tome sa decom i sa ženom kući, sa posavjetujući se sa bliskim prijateljima i sa advokatom, tako reći, da vidim